Sećaš li se ko si i kako tvoj glas uopšte zvuči? Moj Đani, evo ti ukratko ovako video. Ko sam ja, da kažemo, bez tih maski, bez tih glumatanja i sve to? Ja sam ti, brate, lik koji je preživio sito i rašeto, koji je izgubio oba roditelja i koji je patio mnogo, bio povređen od mnogih ljudi, gde sam proplakao suze, gde je bilo situacija gde nisam imao hleba da jedem. I nekako sam se, da kažemo, digao na noge uz pomoć mnogih dobrih ljudi i mog mozga, razumeš, dogovor sam sa sobom i najveći rat sa sobom sam imao kada sam trebao da zabavim sebe ponovo. To mi je bila jedna od najtežih borbi i koju sam pobedio i uspio sam sebi da kažem da volim sebe tako kakav jesam i to mi je bila jedna od najtežih borbi ikada i sada volim ovo što jesam i zahvalan sam na svemu tome što se desilo. Da li bi menjao nešto? Apsolutno nešto. Sve okej. Love you, brother.